Poštovani gospodine Sanchez, poštovani predsjedniče vlade Kraljevine Španije, dragi Pedro, ponosan sam i srećan što prvi put u srpskoj istoriji mogu da ugostim španskog premijera ovde u Beogradu u Srbiji. Zaista je privilegija, zadovoljstvo i čast bilo danas razgovarati sa gospodinom Sančezom i mi ćemo i sada kada ovo završimo imati priliku da nastavimo razgovore na zajedničkoj večeri, ali želim da istaknem nekoliko važnih stvari. Srbija smatra i doživljava Španiju kao iskrenog prijatelja, kao jednog od najvećih prijatelja u svetu i mi smo u poslednje vreme značajno uvećali našu trgovinsku razmenu koja je prošle godine došla do 811 miliona evra, a ove godine u prvih pet meseci imamo uvećanje trgovinske razmene od 64,7%, tako da očekujemo da po prvi put u istoriji naših ekonomskih odnosa pređemo milijardu evra razmene. Što se bilateralnih odnosa tiče, razgovarali smo o uspostavljanju još bližih ekonomskih odnosa, te ćemo u oktobru mesecu imati veliki biznis forum ovde u Beogradu, na koji će doći i španski biznismeni, ali gde će doći i svi srpski biznismeni, predstavnici svih naših važnih privatnih, javnih preduzeća, gde možemo da dogovaramo mnoge poslove. Španske kompanije su pokazali interes za obavljanje posla u Srbiji, mi ćemo im širom otvoriti vrata i verujem da ćemo mnogo toga zajednički moći da postignemo. Vi znate da smo mi uspostavili prvu pionirsku saradnju, dakle i u oblasti vojne industrije, da smo kupili dva transportna aviona, španska Kaza C-295, veoma kvalitetna, veoma važna, veoma dobra za našu zemlju i nastavit ćemo sa kupovinom opreme od Kraljevine Španije. Razgovarali smo o mnogim projektima za koje su španske kompanije zainteresovane ovde u Beogradu i Srbiji. Otvorit ćemo i završit ćemo pravljenje svih generalnih sporazuma i svih sporazuma koji su nam važni i za infrastrukturne radove, ali i za ulaganje u energetiku i u sve druge oblasti u narednom periodu, kako bismo mogli da postignemo najbolje moguće rezultate. Razgovarali smo naravno o evropskom putu Srbije i ja sam zahvalan Pedro Sančezu, španskoj vladi, na kontinuiranoj, konstantnoj i na podršci bez pravljenja nekih i traženja dlake u jajetu ili dodatnih uslova za Srbiju. Španija je iskreni prijatelj Srbije i uvek podržava evropski put Srbije i moram da kažem da smo to na svakom samitu, na svakom sastanku, na svakoj konferenciji mogli da osetimo i u Briselu i odatle i velika zahvalnost građana Srbije, španskoj državi i španskoj vladi. Razgovarali smo i o drugim važnim pitanjima i o poziciji Srbije na Balkanu. Govorio sam i o inicijativi Otvoreni Balkan, o njenom značaju za nas ovde i ne samo za Srbiju, već i za Severnu Makedoniju i Albaniju. Govorio sam naravno i o poštovanju teritorijalnog integriteta Republike Srbije i zahvalio premijeru Španije na podršci normama međunarodnog javnog prava. Upoznao ga sa tokom dijaloga u Briselu i Španija pruža punu podršku dijalogu pod pokroviteljstvom Evropske unije koje vode Priština i Beograd. I ja sam zahvalan na tome Pedro Sančezu. Dakle, jedan široki dijapazon tema koje smo otvorili. Ja moram da kažem, kada sam bio u Madridu u februaru, podsjetio me gospodin Sančez danas, e, Aleksandre, rekao sam ti da ću da dođem u Beograd. Ja sam mu rekao, pa nisam ti verovao, ja to čujem od mnogih, pa to nisam to uradio i zaista posle kratkog vremena je došao. I analizirali smo naravno i situaciju u Ukrajini i naša viđenja, ja sam objasnio poziciju Srbije i u formalno-pravnom i u suštinskom smislu. Analizirali smo predstojeću jesen i zimu
Ja imam jednu dobru vest za ljude u Srbiji. Mi smo danas napravili analizu. U prvih 7 meseci Srbija čak nema deficit, ali to ne znači da nećemo imati veliki deficit upravo zbog predstojećih 5 meseci i energetske krize. Obojica smo zabrinuti, različiti su uslovi u kojima živimo i razlozi zbog kojih smo zabrinuti, ali sasvim sigurno da bi najbolje bilo da se taj rat i taj sukob što pre okonča, da bismo mogli da se vratimo normalnom životu. Ovako i jedni i drugi smo sve vreme u nekom kriznom menadžmentu i gledamo kako i na koji način da preživimo. Još jedan put, veoma sam srećan i ponosan što sam mogao danas da ugostim iskrenog prijatelja Srbije, što ću večeras moći još mnogo toga da naučim iz iskustava Španije, kako su određene probleme prevazilazili, kako su svoju divnu zemlju gradili i izgradili. Ja još jedan put sam saznao da je oko nekih domaćih tema, ali neću da Pedro ne bi rekao da govorim o našim unutrašnjim pitanjima. Dakle, on je bio uspešan po određenim pitanjima rudarstva. Ja sam jedini predsednik koji po tom pitanju ništa nije uspeo, tako da morat ću mnogo toga i po tom pitanju od Pedra da naučim u budućnosti. Još jedan put hvala. Prijateljstvo Srbije i Španije je istinski veliko. U ovoj zemlji vas svi vole. I Španiju kao zemlju, i Špance kao narod. Nijednog čoveka nećete naći koji će vam reći bilo šta suprotno. Dakle, to na takav odnos ne možete da naiđete ni u jednoj drugoj zemlji Evropske unije. To vam garantujem, a mi nismo deo Evropske unije. I dalje, i ja koristim priliku da i vas zamolim da prenesete izraze mog najdubljeg poštovanja kralju Filipu VI i da ga zamolite da poseti Republiku Srbiju. Meni bi bila izuzetna čast i našoj zemlji da možemo ponovo da ga posetimo. 2004. ako se ne varam, kada je poslednji put španski kralj bio u poseti Srbiji, da možemo da ga ugostimo u našoj zemlji. Veliko vam hvala, dragi gospodine Sančez, vi ste kreirali večeras istoriju za nas. Za nas je ovo istorijska poseta, mi znamo da smo za vas jedna mala zemlja, za nas je istorijska poseta, ali sam siguran da i vi ovde možete da imate i da iskoristite mnogo više prilika za svoju zemlju i za svoje građane, kao što mi uvek na Španiju gledamo kao istinski prijateljsku i iskreno prijateljsku zemlju. Hvala, dobrodošli i osjećajte se ovde kao kod svoje kuće. Hvala. Hvala predsjedniče. Molim predsjednika vlade Kraljevine Španije, gospodina Pedra Sančeza, da nam se obrati. Izvolite. Hvala vam svima, hvala svim medijima koji su danas ovde prisutni. Pre svega želim, dragi Aleksandre, predsedniče, hvala vam na jednom velikom prijemu ovde u Srbiji. Naravno, vi ste predsednik i vaša vlada i jedan divan prijem i naravno preneću vaše pozdrave kralju Španije. Predsednik je već pričao o različitim temama o kojima smo pričali na našim sastancima. Jedna jeste da smo volimo jedan i drugi košarku i ja sam zapravo izrazio jedno divljenje, jednog fantastičnog igrača koji je Jokić. I ne samo da mi se sviđa košarka, a posebno liga, američka liga naravno, i uvek volim da igram volim da gledam utakmice, da uživam još više u košarci koji, kako vaš predsednik, tako i ja volim, jer smo veliki fanovi košarke. Pre svega bih želeo da kažem da ovaj naš put na Zapadnom Balkanu koji radimo, i imam samo reči zahvalnosti zbog divnog prijemna vlade Srbije i predsednika. Ovo putovanje nam predstavlja jedno obećanje Španije i cele vlade, obećanje za sadašnju i budućnost u jednom regionu, a to je Zapadnom Balkanu, koji jeste i jeste deo Evrope i koji su nama bliski srcu bez obzira na udaljenost geografsku. I upravo zbog tega ova poseta koju sam došao na poziv predsednika Vučića u februaru. Zapravo, on je tada tražio da ja, zamolio me da kao premijer Španije dođem i posetim Španiju. I naravno, 4. februara sam, naravno, nažalost, 4. februara je krenuo rat u Ukrajini. Tog dana je predsednik Aleksandar, sećate se, rekli ste mi da ima vrlo velika verovatnoća da počne konflikt i očigledno i od on
onda ono što smo imali priliku da vidimo jeste jedan oružani konflikt na evropskom kontinentu, jako veliku patnju, gradovi su uništeni, ljudi koji su napustili svoje gradove. Dakle, i ja i predsjednik Vučić želimo da se mir uspostavi. Dakle, još jednom imamo priliku da ovaj rat u Evropi posle strašnih efekata koje svi i te kako mi utičemo posle COVID-a. Naravno, mi brinemo o zdravlju našeg naroda, no ovaj rat je i te kako uticao na to da se povećaju cene energetike, da stavimo pod rizik naš život i da naši građani se suočavaju sa problemima. Naravno, mi smo nacionalne vlade koje ćemo uraditi na evropskom nivou i na međunarodnom nivou sve da se to reši. Ono što sam želeo da napomenem jeste da ovo ima kao posledicu ovo je kao posledica rata između Ukrajine i Rusije i naravno imamo problema i sa prehrambenim proizvodima, naravno zbog žetve koja je ugrožena usled ovog rata. Sa druge strane, putem solidarnih puteva, kako i vi, tako i mi u EU, pratimo sve da ublažimo sve te probleme koje mogu da budu zapravo presek izvoza žitarica usled ovog rata. Ovo razmišljanje sam podelio sa predsjednikom i naravno sa građanima Srbije. I želim da ovim prilikom istaknem da je ovo ključna poruka koju bih želeo da predočim vladi Republike Srbije. I zapravo rat je podstakao jedno razmišljanje. Šta je to Evropa i ko su to Evropljani? Dakle, šta je to Evropa i ko su Evropljani? Pretpostavljam da je Evropska unija otvorila jedno novo poglavlje proširenja, otvorila vrata za različite zemlje koje se nalaze na istoku Evrope i naravno zemalja koje se nalaze na Zapadnom Balkanu. I dalje podržavamo zapravo ovaj proces pristupanja, kao što je i predsjednik Vukarek, zato što ste vi deo Evropa i zapravo težite da postanete deo naše zajednice i da zajednice jedno delimo naš prosperitet i našu budućnost. I za jednu zemlju kao što je Španija, koja nije deo Evropske unije od samog početka, već smo se njoj prisajedinile tokom 80-ih prošle godine, 1986. da budemo konkretni. Dragi predsjednici, da znate da i mi u Španiji možete da imate jednog prijatelja koji će vam pomoći da i vi postanete deo Evropske unije. Ovo je pravi moment i imamo različite platforme i da se pridružite Evropskoj uniji, ono što ona predstavlja. Pre nekih mjesec dana imali smo jedan korak koji smo uradili na tom putu sa Albanijom i Severnom Makedonijom posle godina blokada tih razgovora, naravno, da se pokrene pristupanje zemalja sa Zapadnog Balkana. I naravno Srbija, koja je od 2002. godine zemlja kandidata, i dalje nastavlja na tom putu i nemojte da sumnjate da će Španija uvek biti tu uz vas. Imaćete naš podršku da postanete članica Evropske unije i naravno na osnovu vaših i da budete jedan punopravni član Evropske unije. I osim toga, želeo bih da istaknem da odnosi politički između Španije i Srbije uvek su i uvek bih kvalifikovao kao fantastični i ubeđen se da odnosi ekonomski i trgovinski treba da dođu na taj isti nivo. Razmena trgovinska je prilično pojačana proteklih 5 godina, ali treba i dalje da raste i to će takođe biti u interesu kako Španije, tako i Srbije. Samo španske, imamo ovde španske firme koje rade ovde, većina njih. I velike broj kompanija novih će doći ovde u Srbiji, kao što smo i rekli, i da bismo zapravo omogućili prisutnost španskih kompanija, kao što je predsednik rekao, organizovat ćemo jedan ovde u Beogradu u oktobru, jedan forum poslovni između kompanija španskih i srpskih i obe vlade rade kako bismo potpisali jedan bilateralni sporazum na ekonomskom polju gde bi mogle da nam obezbiti ekonomske i komercijalne razmene. I na kraju želeo bih da istaknem da Španija i Srbija, Srbija i Španija jesu zemlje prijatelji još odavno.
Nas vezuju mnoge stvari, ali bih rekla da nas vezuje potreba da se poštuje međunarodno pravo i integritet i suverenitet naših država. Dakle, teritorijalni integritet naših država. I upravo zato jedni drugi, mi podržavamo Srbiju, kada je reč o Kosovu, Španija je bila i bit će uvek pored Srbije u odbrani ovih principa koje sam pomenio i uvek će zagovarati za razgovor između probleme. Međutim, bez svake sumnje treba da se poštuje integritet teritorijalne. Dragi predsedniče, dragi prijatelji, hvala vam što ste nas primili. Nastavit ćemo i dalje da sarađujemo, naročito tokom predsedništa Španije na Evropskoj uniji, koji će biti u drugom semestru naredne godine. Naravno, nastavit ćemo da radimo tako intenzivno kao i do sada, zarad dobrobit naše dve zemlje, za mir i veliku familiju evropsku u kojoj svi mi koje svi mi činimo deo. Hvala, dragi kolege, ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala vam.